rečete. Atribut je duti. Da. A ste se iskomplimentirale. Samo vas slušam tamo. Sam što nisam zaspala da vam kažem. Izvinite, ali moram ja da nastavim malo. Naravno, naravno. Hajde da neko je rekao, kaže... lepoto ime ti je žena, pa ću ja da krenem po redu. Mislim da je taj neko bio u Srbiji, rekao bi lepoto ime ti je Brena. I ja. I ja ću po redu. Ajde. Sam smišljala pa koliko ste ovde pričale. Znači pa kaže, Dana, karakterna, lepa, Dana, kao grana Jorgovana. A Jovana uvek bila i ostala kao vila. Jao. Bravo, bravo. Izvinite, mislim, ide mi prosto večeras. I Sanja, jeste malo manja, ali zato od svih najtanja. Jako malo ste voli. Izvukla sam se. Izvukli ste se skroz. Možda da vam kažem još samo dve reči. Da. Divno. Mislim, tema lepote. Ja volim kad žene komplimentiraju. Jer ženski kompliment je u stvari ono pravo. I kažu da prosečna žena više voli da je lepa nego da je pametna. Zato što, kažu, ona smatra da muškarci bolje vide nego što misle. Vidite, to ne mora, to je diskutabilno. Ljudska pamet, odnosno, je ograničena. Ljudska pamet, ali glupost nije. I ja sam pre neki dan čula jednu misicu, kako kaže svoje prve pratilji, da je srećna jer su joj uradili IQ test i kaže srećna je što je ispo negativan. Prema tome, drage moje, ako još uvek ima vas koje istina žive, znači ako ima još ovih žena finih naših koje smatraju da put do muškog srca ide preko želuca, verujte mi da ciljate malo previsoko.